Tako, tako. Znači, tako. Sad izaberi sliku. Da. I onda ovo podijeli. Tako, ne morate jako, samo tik. I sad su me ova imena, jel? E, sada idete, kako smo rekli? Aha, to se zove scroll. Ma. Scroll. Ma. E? 064. E, to je? To je Slaviša. 06. Dobro, Dragani, izaberite. 08, to mi je Joja. 064528, to je Boja. Evo ga, ovo sa plus 4, to mi je Milošina. Sad ovdje, selektujete? Jel? Tako je, nemojte jako da stiskate. I pošalj. I? Odšlo! Pa koliko hiljada... Ja sam to znao, nego sad sam nisam koliko je, koliko je hiljada puta lakše nego da vi izrađujete lakše fotografije? Pa zovi Duleta, pa Dule dođe, a što ću jesti, a imaš to popit, a nja. Pa date njemu, pa on dok ode, pa dok pošle, pa dok tamo neki poštar ne preuzme isti Dule, samo u Kanadi, i ne donese njima, razumete? Da, nego navika jebgat. Pa navika tu. Tolke godine ja izrađujem. Menjamo navike, menjamo navike. Ali znaš kad ti sliku držiš u ruci, nije isto. Dobro. Eto, sad su... Šta je sad? Pa kako ću sad ja? Šta? Pa sad sam njemu... Ja sam uskoj oku. Ja. Sad sam njemu poslao, gdje meni? Pa kako ću ja sad nje... Ja sad neću moći pokazivati okrus neku, može, neću moći. Ne. Samo back. Evo, tu je. Nije... Ta slika je tu... Dobro. Kako da objasnim? On je nju iskopirao. Da, ona je, kako bi rekao... On šalje kopiju. Ona je utemeljena u memoriji telefona. Utemeljena u memoriji, bravo. Utemeljenje ima tu. I on ju kopir nebrojeno puta. Ja nebrojeno, sad hiljade, milion. Znači, pet. Ja da stisao kod... Sve ima ide. Mokusave na kopiju mašinu. A? Dragane, ajde ovako. Znači, moram krenuti iz početka. Smart telefoni, šta? Ja. Šta radiš, jebote, sunce? Aj. Ha? Ma si, bolje da mi niste pokazivao ništa. Zašto bolje nisam morao ni sklat, smije bi im poslala. Pa šta vam je? Pa jebot, sad kad ovaj dođe, popeće nam se na glavu. Prvo će se zapomagati, pa će onda kunuti, pa onda će nas jahati, aj jebot. A možeš mi s jaja, kupit ću mu 10 kartona jaja, ako sad je do jaja. Pa šta nije do toga? Sad da mu izvodiš pare, opet sad će to vrediti. On je nerček. On će morat da kuka. Morat će prvo da se dere na tebe, pa će zapomagati, pa to su šampionska jaja, pa vi ste svi kreteni, dođeš i šta ti ja znam. Ajde da ovako, čekaj, što mi moramo reći, ja sam u jasa? Pa mislim, bojim se, imamo ovdje i oštrih premeta gađaća. Znači, što moramo mi reći? Ajde mi možemo, i ovako ide autobusom. Neko u autobusu, šta mi znamo? Neko tako je bilo tu, neko u autobusu. Mislim, čisto zbog... Tako je. Jel' tako? A i ovako ne vidi dobro. Ti u Sarajevu, ja u Novom Sadu. Sram te bilo da te sram bilo. Govno jedno balavo. Da li govno? Nije ti dosta. Nije ti dosta vi mladi. Nije, nikad nezajažljivi ste. Sjeo si na jaja ti je sjeo, Đoko. Sjeo je na tvoja zlatna jaja. A klasa. Ja sam vidio ili jes. Možda i jes klasa. Jes. Pukom slučajnošću. Izvinjavam se. Leves. Ja ću vama to najradije refundirati uz troškove vaše dostave i šta i to šta god da je se desilo. Daj, nemoj mi te priče tvoje. Svoj smo šta ti. Je on farmu čoveče. Tu se jaja moš misli. Drugo, mi smo i prijatelji. A ne samo kolege. O, dobro si ih. Da. Bacili ste. Šefe, kod vas sve u redu? Šefe, daj, nemoj. Kakav šefe? Sad ti kažem, posle toliko godina smatra vas delom svoje porodice, a ne šefe. Ono, ja sam za tebe Đoka, Đoko, kakav šefe, Gagi. Jel, Gagi, stavi mi. Gagi, dobro sam. A jebeš mene, kako su tvoji? Šta ima kod tebe? Šta ima novo kod tebe? Jer su tvoji svi dobro kući i to. Mislim da ste u stanu i tako. Pa je dobro, da, u stanu smo. A bio si ti kod mene. To, puta plastikare ulaz. Ma da, sad su mi tu bio Milošina, moj iz Kanade, sin. I on je otišao, jeb ga mora voći kamionu, nema bravo, toliko godišnjoga gore. Ali ostalo još malo snajka. I mala Joka kod nas, ončica moja. Mila moja zlata. Ali baš sliku?
Pa ima možda Boškić. Daj da vidiš. Ko sam ja, pa sam... Daj da vidiš. Nešto Boškić pokazio kako se šalje. Evo, vidaj. Bože, slatkog, da to da ne čuje niko. To da ne čuje niko. Pa jest. Baš je slatka. Ali već je na nas, jel tako, na trobice? Nije na mater svoju. Ej, slušaj. Nije mogo Đorđe da dođe, kaže, bio je zauzet. Stavi u postelju. U jastuk stavi to. Je u dinara. Hvala. Šta, ajde, nije, kaži, nije Zubić vila, nego je čvarkovila. Hvala, Đoko. Da, nema šta. Moram lek da popijem. Je li ostala ona moja čaša od jogurta plastična tamo, u WC-u? Da, tamo je, gore na onom malom protočnom bojlerčeću, između panel paste one žute četkice. Jebote, sunce, Boškić. Šta se desilo, ko je ovaj čovjek? Šta se desilo, Dragane? Ja nemam objašnjenje. Mislim da je pao na glavu ili da ga je nešto jako udarilo, bio bi zemara, to se bi vrli. To tako na njega djelo, ali ovo... Nema racionalno ništa. Ko slađan? Ha? Ko slađan Sovilj iz našeg sela? Šta? Šta slađan Sovilj? Njega su komađu ga... Mislim, mađu ima 17 godina. Šta? Pa odnijeli su ga gore. To se znalo, to je bila tajna vojska dolazila. Ovi vanzemljaci. I? I onda su ga vratili, on bio druga ličnost, govorio njemački. Šta? Doživio promjenu ličnost. Halo, zamjenik glavnog arhivatora, Dragan je ove torbice privezi. Halo? Halo? Koji bez? 1, 2, 4. 2, 4. 2, 2. To je 2, 2. Halo? E, bako, vi ste? Da, on se javio, da. E, Đorđe izašao. Izašao do klozeta, da. Šta da li je? Da li je popio lekove? Jest uzo lekove i otišao da popije baš tamo. A recite mi, moram vas, a šta, je li to za pritisak, za štitnu, šta mu je, bubrezi, šta on? Za smirenje? Na svaka 2 sata za smirenje? Dobro. Ništa, pazit ću ja. Mislim, koliko budem tu. Pazit ću. Okej. Okay. Ljubim ruke, prijatelj. Pa jebote, sunce. Pa on je drogiran. Pozvao me ličina na večer Veničana. U Pazovi. Kažem ja njemu, idem sigurno. Šta? Ti je, Đoko, da ideš u Pazovu na večer Veničana. O, šta me briga. Ko će tamo biti su? Pa daj, Dragane, lepota je u različitosti, zar ne? A sreo sam i Dišu. Diša ima 2 urgencije. 2 predmeta, to je ovaj poslao da uradimo časkom. Pa rekao, ajde, ovaj, može, vi samo javite kad šta. Urgencija je u pitanju. Dobro. Šta ćemo, a? Ajmo malo nešto što nismo... Evo, ovo ja mislim. Evo, ovo ima 4 godine. Ovo nam je već da nam ne zastari. Ajde ovako, da li ste spremni? Ko pre epidemija šarlaha? Svi smo se zarazili, karantin. Sve je gotova, karantin plus. Šta? Intervencija. Šta, ili bilo nam mikroćelijska... Jel, pa nam je sve u podrumu ušla voda, ne, u se ej, raspalo da, sve. Ej, sve se ej, raspalo, on ne postoji. A to će. Ne, ojte, daj da uradimo to ljudima, žurim se, vjerovatno. Ljudi su zahtevali, pa... Halo? Da, glavni arhivator Švarkov Đorđe je privezi. Jeste, Anka, vi ste, da, jasno. Šta radite? Kako ste? To ide s godinama. Da, Kamenicu. A šta ćete? Šta mogu da učinim za vas, Anka? Kažite.